Ovo je samo jedan segment svega što se dešavalo ispred rehaba u noći kada je Dalila prepila. A čuli ste ovdje Filipa Cara. Ajde ćemo sa tebe, Dalila, da skineš na oči robavice. Stvarno nema potrebe. A providne su. Nema veze, nisu baš providne. Dalila? Dobro večer. Jesi pogledala sad ovaj klip? Dobro večer svim gledalcima, naravno da jesam. I? Pa ništa, ružno. Pa tebi djeluje ovdje Filip Car kao neko ko se ne sekira i ko se nije iznervirao? Pretpostavljam da ovaj ima mnogo i gorih klipova nego što je ovaj. Prvenstveno moje jako loše stanje. Nisam smjela sebe da dovedem u tu poziciju nikako. I neće mi se to više ponoviti. A što se tiče isključivo njega, da, izgleda kao zabrinut. Pa to ti kažeš. Samo je tako izgledao. Pa ne može onda izgledati. Ti ne znaš da on ne zna da laže. Samo je tako izgledao. To je sve što imam da kažem. Filipe, hajde ja bi da čujemo dobro reče. Dobro reče, Milan. Pa ne znam, mislim... E, možeš ti da izgledaš, a da nisi? Pa neću da te lažem, iskreno nasekirao sam se, zato sam i došao i na taj zid i tu izolaciju i tu tuš kabinu i ispred tog rehaba. Šta ja znam, sve to kad vidim taj klip, kad vidim sebe, šta ja pričam, kad vidim te ljude, to sve, te događaje, meni to sve toliko jeftino i toliko jadno. Ali ti si deo te priče. Nažalost. Onda si ti jeftin i jadan. Ako ćemo, mislim... Kažem, malo me šire razhvati. Ne, to sam i rekao, upravo nisam joj čuo, Milane. Kad vidim sebe, kad vidim te ljude, kad vidim to sve, to mi toliko jeftino i jadno djeluje. I ne znam zašto, ako sam ja takav kakav jesam, zašto ta osoba pored mene nije bila sušta suprotnost od mene, pa mi nekim svojim postupcima, djelima, riječima i ponašanjem pokazala kako se može i kako je... Kako se živi taj život normalnih ljudi? Tih koji su živjeli normalno i koji kao žive i teže normalno. Mislim i danas, znaš kako, malo sam se i nasmio i danas i ovo i ono. Nevjerojatno mi je, na šta u svemu tome, kako se ja uspijem iznervirati i nasekirati. Kako ja, kako mene uspiju izluditi, Milane? Kako mene uspiju dovesti u stanja ludila, neuračunljivosti? A, mislim da se treba samo na to sve lijepo nasmijati, a ne nasekirati. Eto, ja se u tom momentu nasekirao. Znam ja kakva je ona u nekim momentima te neuračunljivosti. Ona i kad je sjedila na tom zidu, ne znam ko je tu još sve bio, u tom momentu ona kad udari rukom o staklo, to je pitanje momenta. Da li će staklo puknuti, da li će joj se zabiti? Ruka? Da, u ruku, da li će ovo, da li će ono. To su pitanje momenata u tom pijanstvu. Da li će ona past, da li će udariti glavom negdje o neki zid, da li će ovo, da li će ono. Šta, ja ne znam šta bi ti rekao. Ja nemam pojma šta bi ti ja rekao, osim što opet sam možda tio pomoć, a više sam odmogao. Svojim ponašanjem, svojim riječima, svojim nastupom. Nemam pojma šta bi rekao. Dao joj Bog sreće i zdravlja i pameti, isto tako i meni. Ja znam šta su meni moji prijatelji rekli. Ja znam, ja sam došao recimo kod Miće u pub da mi kupi pivo, vidio sam da je, nije baš htio da mi kupi, na kraju mi je jedva da mi je kupio. Marko mi je govorio nemoj pit, Zola me molio da ne pijem, da igram, da ovo, da ono. Nisu došli na tovar ili me džinom i votkom da napravim sranje. Znaš, i onda ovaj, u tim nekim situacijama kao, kome ko tu može popovat, ja ne znam, ja joj ne mogu, možda joj neko drugi može. Tu se ovdje i mimo. Da, mislim. Mimu koja... Rekao si, evo šta je tvoja stvarnost. Mima, Marijana i Gruja. Mislim, Mima koja je pola sata, sat nakon toga prebila momka, završila u zatvoru. Znaš? Sa šminkom. Koja je kasnije jiu-jitsu izvodila tu ispred kuće. Šta reći, koju posluku porati? Koju posluku porati, ja ne znam. Šaljem 9 mjeseci poruku i sam se na tu poruku posarem drugi dan. Najgore mi je u svemu, Milane, što sam se doveo u situaciju da opet sam porodicu stavio u neugodnu situaciju, zakunuo se, a opet sam pored nekog sjedio s nekim nešto imao, mada nisam završio u vezi, u ne znam čemu. Koliko ima veze, imali ste 5 puta seks? Eto, napravio. Koji preskačete uporno, ne pominjete, samo pominjete seks u 13 časova. Eto, imao sam. Sutra dan. Da,
Imao ne pominjete sam... ni ne, bilo tuš je kabinu. Dva puta. Ne pominjete u tuš kabini u izolaciji nije bilo pet puta. Bilo je tri puta, ja mislim dva da smo imali puta. Da li vi pominjete samo seks sutradan? Ne, nije ni bitno. Ne, ne, ja spominjem i tuš kabinu i izolaciju, a on je taj koji spominje samo izolaciju. Ja sam ga slušao ispred rehaba kad priča sa Markom, ima ti ne pominješ da ste imali seks najnormalnije? Pa ja ne znam da smo imali seks u tuš kabini, iskreno. Ja ne znam kako ona zna to da smo mi imali seks u tuš kabini. Čulo se. Milane, ja jesam u nekim momentima bila nesvjesna šta se dešava oko mene. Đedović mi je prepričao. Evo, znam, ne mogu da se, Krudelija, bolje. Ne mogu da se ja sjetim detalja, ali te kako se mogu sjetiti tiše situacija koje su bile. Kada sam ja završila u bazenu, u bazen sam otišla isključivo jer mi je bilo loše, jer mi se izolacija onako okretala sve i sjela sam onako u hladnu vodu i uhvatila sam se za tu šipku da ne bih otplutala negdje u dubine. Kako tamo. Kako baš za šipku? A što se tiče toaleta, ušla sam u tuš kabinu da se istuširam i onako sam stavila papuče, sjećam se, ispod sebe i sjedila sam, držala sam tuš na sebi da dođem malo sebi. Sebi. I onda se pojavio, prvo je Marijana došla, donijela mi je šampone, donijela mi je peškir i sve što mi treba. E onda je gospodin ušao kao u bade mantilu. Da mi drži glavu dok povraćam. Da. Milane, znaš kako, neću pričat o njoj, neću pričat o njenima, bilo kome i to. Pričat ću sad striktno, opet ću ponoviti. Žao mi je što sam doveo porodicu u situaciju da spominjem i da se kunem u svoju svetinju, a poslije toga si dozvolim ovako neke scene. Bile to svađanje, bilo to svađa, bio seks, bila priča, bila komunikacija, bilo šta. Šta ja dobivam na kraju toga? Sramotu, prelazim preko svoje riječi, porodicu, kaljam, ponižavam. Nisam, ali mene to... Uvijek citiram Đedovića iz prethodne dve sezone. Ljudi moji, vaše zakletve niti ko sluša, niti ko veruje. Jeste da gledaoci vama kažu zakleo si se. Meni je to najgora moguća stvar koju sam ja... Koju sam ja uradio da se ja zakunem u to što ne treba i da ja to pominjem i da ja ovakve stvari radim. Šta sam postigao? Misliš da se ona možda zbog nekih stvari osjeća loše? Ona dođe ovdje i kaže ja sam najbolja, ja nikom ništa loše nisam napravila. Svi ste ovdje, vi ovo, vi ste ono, vi ste bolji zbog mene. Vi ste... Parodija, Milane, ludilo teško. Ja sam uvijek gledao, znam da ima ta neka ludila i tako i u tim prijateljstvima i u izlaganjima i u ponašanjima i udara. Uvijek sam gledao da to nekako sputama. Nek ja budem bitanga. Ja ako muško neka budem taj. Nemoj ti biti ta. Rađe primi od mene i uvredu i kritiku i ovo i ono, ali daj me nekako poslušaj, ti budi naš, ono, neka druga strana koja će biti puno bolja. Nek ja na kraju budem loš, ali ti budi barem, znaš, ne možeš ti meni držati predavanja za neke stvari, jebi ga, a raditi 100 puta gore od mene. Nemam šta da kažem, Milano. Marko, jesi ti znao za ove sve situacije?